ulazimo u drugu godinu prosto boreći se sa ovom pandemijom i moram da priznam da mi nimalo nije lako, ali ono što je cilj zapravo, ako govorimo o tome šta bi bilo dobro, samo da na neki način održimo nastavu u školi i naravno zdravlje i kolega i učenika. Neki rezultati koje trenutno imamo u školi nisu, da kažem, zabrinjavajući po pitanju obolelih, tako da imamo 4 nastavnika i 4 učenika, 10 učenika u izolaciji. Znači, nije to veliki broj zaražavanja, već one više nas brine onaj procenat učenika koji su u izolaciji zbog zaražavanja u porodici. S obzirom da se prati situacija kada je u pitanju Ministarstvo prosvete, znači svake srede pravi se jedan presek i na osnovu tih podataka se odlučuje već u četvrtak i petak, već imamo odluku tima za praćenje i koordinisanje i kriznog štaba o nastavi na koji način i kako će se odvijati. Cilj je zapravo, kada govorimo o obrazovanju, da zaista učenici imaju tu mogućnost da imaju taj neposredni rad u školi i to je jako važno, s obzirom da nas čekaju i prijemni ispiti, čekaju nas i takmičenja i naravno taj obrazovni proces prosto mora da se odvija i u interesu svih nas i da to traje. Naravno, iz tog, da kažem, to je najveći razlog i potrebno da se pridržamo svih mera koje važe. Tu se malo, da kažem, pokazujemo neki stepen odgovornosti kada su u pitanju maske, kada je u pitanju ponašanje učenika i naravno higijena u školi koja mora da postoji radi očuvanja zdravlja svih nas. I zaista, ako pogledamo unazad, sada smo krenuli od septembra meseca, nije bilo većeg broja zaražavanja u školi. Tako da verovatno i po toj nekoj proceni imamo i ovu mogućnost da imamo nastavu po prvom modelu i vidim da se iz sastanka, kako kreću sastanci, menjaju odluke, da smo na početku imali jednu nastavu kada su sve škole krenule pa smo onda malo menjali kada je situacija zaista bila sjajna, ali verovatno to je bila i preporuka kriznog štaba i naravno jedan kombinovani model u jednom trenutku i prvi sada, ova nedelja, već druga nedelja za redom, kada imamo prvi model. U interesu i učenika i zaposlenih je zapravo taj prvi model nastave koji nama... Da, kada su deca u školi, prosto tu nastavu uživu i mogu da i razmenjuju iskustvo sa svojim drugovima. Tako je. Ništa ne može da zameni taj živi kontakt. Naravno, ali u svemu tome zaista se moramo ponašati odgovorno ako želimo da nešto normalno funkcioniše.